nema svrhe, Sour Sweet. Zašto se i dalje trudimo? Zato što rok još nije prošao. Još uvek možemo da smislimo originalnu pesmu da zameni ovu uz koju smo vežbale koreografiju. To je gotovo nemoguće. Zašto smo rekle Rarity da smo već predale spot? Da bismo mogli da koristimo njenu ideju. Rarity je kreativna, smislit će nešto za njih. Ali ako mi ne smislimo, propale smo. Zamislite šta će nam reći u školi. Optužit će nas što će se prolećna igranka održati u običnoj sali umesto na jahti kako smo obećale. Upravo tako. One samo ne žele da iznevere svoje drugare iz odeljenja. Ali Rainbowmsi imaju grupu. Sigurno imaju sjajnu originalnu pesmu, a mi nemamo. Još uvek. Pomirimo se s tim. Gotove smo. Oprostite, devojke. Rarity, koliko si već dugo ovde? Dovoljno da čujem da nemate originalnu pesmu. Kao što rekoh, gotove smo. Možda i niste. Znam da se u poslednje vreme ne slažemo kako treba. Ali mislim da imam rešenje. Tako da su svi na dobitku. Slušamo te. I koji je to veliki plan zbog koga si tako uzbuđena? Zar devojke iz kristala nisu već iskoristile tu ideju? Da, jesu. Ali koristimo je i mi. Devojke, možete da izađete? Znam da ne verujete, ali devojke iz kristala su mi pomogli da shvatim da nas međusobna svađa ne vodi nikud. A Rarity nam je pomogla da uvidimo da je nama samo pobeda uvek bila važna. Nismo se libile da ukrademo kako bismo pobedile. Ali to nismo mi. Nismo više. Devojke iz Kristal Akademije ponudile su nam pomoć oko igračkih pokreta ako im pomognemo oko originalne pesme. Najlogičnije je da ujedinimo talente. Zajedno ćemo napraviti odličan muzički spot. Dakle, šta mislite o tome? Jeste li za?